Markaš Bagatini! E, Čađo, a snimali ste ljudi ovaj prošle godine? Bye, bye. Bye. Sve stranci dolaze ovde u Srbiju, ste vidim. Zašto? Da jedu i da piju. Zato što je u Srbiji najbolje, najkvalitetnije. O, nemoj. Kažite. Uzimate različite vrste piva, je li tako? Da, da, uvek različite. A kako to jedno? Ne, ja pijem Apatinac, to se zna. Ali ovi drugi moji kolege voli piju. Znači, nije svakom ukus isti. A zašto, na primjer, vi Apatinac? Zašto je Apatinac bolji od ostalih? Nije bolji, nego ja sam navikao na njega. Snimali te, bok te jeba, koji te kurac? Evo, sad su ljudi pričaju sa mnom, mi su prodavnice ovde. Pa 2018. bila je dobra, ali ova 2018. bit će još bolje, znači, dosta su ljudi prešli. Prešli su na proizvodnju pića, znači, to vrlo dobro domaćih pića, vina, rakije, dunja, kajsija. Čuo sam da ima, ponegde sam čuo da ima već i dudinjare i tako. Znači, dobro, dudu mnogo treba da bi sazreo, ali čuo sam da ima. Ja ga znam toliko godine da prijatelj za prijatelja je dobar, znači, neprijatelja čuvaj se. A znači, to je jedino umana. Jedina mana što nema dna, ali šta je, i kad je pijan i kad je trezan, uvek je lik. A što se tebe lično tiče, koje je ovako piće obeležilo 2017? Da. Čega si najviše popio? O, po mene lično, ja sam popio dosta piva, pijem ja i vino, znate, i domaću rakiju, znači sve što je domaće. Da li je šljiva, da li je dunja, kajsija. Znaš kako, ja imam 57 godina starosti, ali šta, nikad u životu nisam bio pijan. E zašto? Dok štucne čovek, znači treba jesti i piti umereno. Kad ja čim štucne, više pića nema. Jer nije merak. To je moj jedan dobar prijatelj iz Ugrnovac, Sremac isto, radi u Golenici, jaka firma, znate sami farmaciji, tako lekovi, ovo, znate da se leče deca i ovi odrasli, koji ne smu da piju piće, znate. Ali ovi koji piju piće, ne treba lekovi. Znate, tu Golenika je sad malo posustala, zato što više piju piće, nego leko. Pa znaš šta, prvo daj Bože nam zdravlja i sreće svima pa i nama, pa čovjek šta popije, a da ne popije mozak. Znači ništa ova hemija, ništa ovi hemičari, oni se tu malo bune, to se svi znamo, ali kod nas u većinom te firme, da ne kažem, skoro sve ugaše. Ostalo je nešto privatno, šta ja znam, Rubin, Navi, da li radi, ne radi, čujem nešto radi, ne radi, tako. To su sve male količine, na odnosu, dobro, smanjila se zemlja, to svi znamo, tako. Pijemo vodku, viski, konjak, vinjak, sve zavisno. Imam 6 sinova i 4 čerke, ja sam deda. Sad pijemo, momentalno sam popio vodku. Evo vidim, baltik vodku sam popio. I kakva je? Pa jebi ga, nije lošo za ovaj voliko pare, za ovu kintu dobra je. Samo sa vinom od novu godinu, zadnje već ode malo i hladnije i tako i vina. I samo domaće vino. Znači prirodno, ništa ovo, plaširano, šta ja znam. Vidim, mnogo pominju to, ali ne. Može, pivo je nešto drugo, znate. To je, ali ovo vino je samo domaće. A miks neki, šta može uz vino, jel može još nečim da se pojača? Pa može, vidi, pre vina, zna se, ako je dobra klopa, ako su slave, sad ćemo kasnije o slavama. Znači, popije se dve, tri dobre domaće rakijice, dunja, kajsija, šljiva, da ne ponavljam, stalno isto. Još bolje ako ima Dudi brandy, to tako je poznat, to je dudinjara. A koliko čađa vi može da popije? Čađa bi ne znam, to mi nema granice. Koliko čađa može da popije? On koliko ga dobro poznajem, pa može da popije 5 piva, može i pol litre domaće rakije. I kako bude posle, sve standard? I sve bude normalno i bez problema. Može zapevamo, kako šta bude, mora da bude pesma. A šta pevat? Pevamo u kafani neke pesme koje su jako... Pa stare pesme, obično stare. Stare pesme. Ove novije nisu za... Maš, bar mi nismo navikli, verovatno. Ovi mlađe to već su vala svarili, a mi ono starije. I mnogo starije od naših predaka i tako da. Učinom su to prave pesme. Jako fin čovjek koji dugo radi ovde u Zemunu kao dimničar. Svi ga poznaju ovde sa ovog mesta Zemuna. I jako pošten čovjek, građani, jedan običan, nemoj ništa. Samo pohvalu mogu da kažem, da nije nikad zrešio nešto. A koji mu je nadima, kako ga zovu? Pa, što ja znam, zovu ga kako bi ja rekao, kao... Kaže slobodno. Čađa. Kako gde, mene zovu svakako. Čađa mu je nadima i to je to. Ovde zovu Geđa, nije mogla da se seti, oni pitaju,
došao jedan moj drugar i pita, kaže, bio čalje, kaže, kakav čalje, kaže, vala gede. I tako je ostalo. Meni ne smete ništa, znate, nadimak je, nadimak. Znaš kako se kod nas kaže stare zemunaca izreka? Tako. A, klin se klinom izbija, ali ostaje veća rupa. Znači, ako se sinoć pio žestoko, nešta je, pošto sad zimsko vreme ima, zimsko vreme je sada, rasol sad dolazi, najbolji antibiotik je za mamurluk, rasol, od kiselog kupusa. Ja svake godine praktikujem slanu šunku i salamure da se zapeče, mjesto prasita. Znači, prasice su već sad, malo te ne svaki dan se to kaže, možda jedeš kad hoćeš. I znači, normalno, opet, samo domaće vino. Posle tog bih preporučio, može i crveno, ali bolje je špricer, bel. Znači, presečen, ne špricer, ne pola, pola ko što neki piju, nego presečen. To je znači, oko 20% malo da se preseče, i to sa sodom, ne sa kiselom vodom, to, ko se s kiselom vodom, to nije to, soda je nešto drugo. Čađo, pozdravljam te veliki tvoj prijatelj, kapetan Zmija. I svima najbolje, sve u 2018. da su mi živi i zdravi, svi, ceo svet, pa i mi. Markeš Bagatili! Markeš Bagatili!